I pozdrav svima, dobrodošli u novi video. U ovom videu rešavamo integral od dx kroz koren iz 4 minus 4x na kvadrat. Ovaj integral radimo tako što za početak ćemo se potruditi da ovo dole u razlomku unutar korena na neki način uprostimo i pojednostavimo. Ako bacite pogled, možete da uočite da imamo četvorku koja je zajednička za ova dva, pa ćemo tu četvorku da izvučemo ispred zagrade. Dakle, imat ćemo da je to dx kroz koren iz, pa ćemo izvući četvorku ispred zagrade. A u zagradi će ostati unutar korena kada iz četvorke izvučem četvorku, to je kao da vršim operaciju deljenja, 4 podeljeno sa 4 i 1, minus, opet 4 podeljeno sa 4 i 1, nema potreba se piše, ali ajde napisat ću i ostane x na kvadrat dx, to je dalje jednako integralu od dx kroz, sada ovde možemo, kad imamo između četvorki ove zagrade puta, mi možemo da rastavimo taj proizvod na dva korena. Prvi koren će biti ovako koren iz 4, a drugi koren će biti ovo što nam je ostalo u zagradi, dakle 1 minus, ovu sad jedinicu neću pisati, nego samo x na kvadrat. To je sada dalje jednako integralu, ajde možemo i dole nastavimo, integralu od dx kroz koren iz 4 je 2, a ovde nam ostaje koren iz 1 minus x na kvadrat. To je sada dalje jednako. Ovu dvojku možemo da izbacimo ispred integrala, tako da neće biti 2 kad je izbacimo, nego će biti jedna polovina, zato što je ta dvojka bila ispod razlomačke crte, znači bit će jedna polovina integral od, a ovde nam ostaje dx kroz koren iz 1 minus x na kvadrat. Šta sad radimo? Bacamo pogled da vidimo da li postoji neka formula po kojoj možemo sada već ovo da rešimo i odgovor je da postoji. Dakle, ako se u zadatku pojavi da nalazite integral od dx kroz koren iz 1 minus x na kvadrat, ta integral je jednak arkosinusu, dakle to je jednako arkosinus x plus neka konstanta c. Dakle, to je sada nama dalje jednako. Ovu jednu polovinu prepisujemo, a ova integral nam je zapravo arkosinus x i plus neka konstanta c. To je to što se tiče ovog zadatka. Ne zaboravite da se pretplatite na naš kanal i da lajkujete ovaj video. I vodite računa da zapamtite ovu formulu, nije teška, s vremena na vreme se javi neki integral gde je potrebno primenjivati ovu formulu. To je sve za sada, vidimo se uskoro sa novim videima iz ove oblasti, pozdrav i sve najbolje.